Preko 4 miliona građana Srbije prijavilo se za pomoć od 100 evra. Dakle, nastavljamo temu kojim daje država. Pare su već legle na račune, 1,5 miliona građana, a prijave traju još 7 dana. Kao protivteža ovim podacima ide tvrdnja ministra financija, ali i predsjednika da je Srbija, kada je reč o ekonomiji, najbolja u Evropi. I da su ove mere i da je ono što se nama događa, tek ono što će nam se događati, zapravo biti nešto što ćemo najmanje osetiti. Koliko je paradoksalno da građanima zemlje koja pretenduje da bude najbolja ove godine u Evropi, toliko znači 100 evra. To između ostalog pitamo naše današnje goste Aleksandra Miloševića, urednika ekonomske redakcije Lista Danas i Olivera Toškovića, psihologa. I lepo je što ste ovde među nama, a posebno što ste pripadnici tih mlađih generacija. Ne znam da li da počnemo od toga da vas pitam šta vama dvojici znači 100 evra, ali možda nije loše. 100 evra za vas, pošto ste ekonomista? Pa znači, kako ne znači. Znači i za nas, a znači sigurno i mnogo više za veliki broj ljudi u Srbiji. Mi kada pomislimo 100 evra, šta je 100 evra? Eto sad uzmeš i potrošiš za 2 dana, ali mi zaboravljamo da zapravo ogroman broj ljudi u Srbiji od tih 100 evra živi pola meseca ili čak živi i duže od toga. Tako da iz ove beogradske pozicije, iz Košutnjaka i tamo iz centra Beograda gde recimo mi radimo, može to da deluje kao ta neka cifra koju će čovjek da eto, ostavi u kafiću ili da kupi cipele, patike ili da uplati za letovanje, ali zapravo većini građana, čak Srbije, usudio bih se reći, to znači mnogo više od toga. Ima jedan samo podatak, neću dalje dužiti uvodu, da 40% građana Srbije zapravo se izjašnjava u statističkim istraživanjima da ne može podnese trošak od baš tih 100 evra ukoliko bi im došao nenadano. Tako da tim ljudima 100 evra... Da, videla sam te podatke, vrlo su zanimljivi s obzirom na to da se oni uglavnom odnose na definiciju srednje klase. Pošto je ovo ekonomska priča s jedne strane, ali nije samo ekonomska priča, jer mi sad stvarno imamo jednu vrlo paradoksalnu situaciju, da smo mi imali sjajan jedan ekonomski napredak, da imamo mnogo više zaposlenih ljudi nego što smo imali, da smo smanjili stopu nezaposlenosti pre korone, da smo povećali plate, evo sad nam je u martu plata, koliko prosečna plata? Oko 500 evra. Oko 500 evra. Dakle, to sve može da liči na neku srednju klasu. Šta je zapravo srednje klase, definicija srednje klase? Ne znam. Mislim, imamo li je bio uopšte? Srednja klasa je zapravo nešto što u društvima u tranziciji, kako smo mi, najčešće strada. I to je, dakle, kad god imate neku polarizaciju u društvu, pa i ekonomsku, kada se dešava, znači mi smo u toj tranziciji već 30 godina skoro, ali tako, srednja klasa nekako ili imate one koji se malo privuku ovim bogatijim ili većina ode ispod nekog nivoa srednje klase i to se desilo i kod nas. Ako pitate za tih 100 eura, da, mnogo je u Srbiji i vi ste recimo rekli da mi imamo neki ekonomski boljitak, ali je taj boljitak najniži u regionu. Znači, vi imate neki rast, ali kad uporedite porast po ekonomskim parametrima Srbije sa porastom koji su doživele Bosna i Hercegovina, Grčku nećemo ni da uzimamo za primjer u Europskoj uniji, ali recimo i Hrvatska koja je skoro u Europskoj uniji, Rumunija, one sve rastu brže nego mi. I kada vi možete da se hvalite, rastemo, ali ako svi drugi rastu brže i više od vas, vi onda ne rastete koliko biste mogli. Tako da da, naš boljitak neki postoji, ali on zapravo uopšte nije onoliki koliki bi mogao da bude. Pa da li baš tih 100 evra sada zapravo nama pokazuje koliko smo mi jedno raslojeno društvo i kako te srednje klase, koja je vrlo veliki korektiv zapravo za svako društvo i jednostavno to i jeste onaj moment kome se na kraju krajeva sve buduće ili sadašnje vlasti obraćaju u ovim danima pred izbore, jer to je to. To je taj stalež koji drži neku vlast na vlasti. Gledajući i ekonomski, a gledajući i ovako, kako vi to vidite? Pa ne znam da li može ovih 100 evra da nam sada pokaže da smo duboko raslojeno društvo. S obzirom da je skoro 6 miliona ljudi tražilo da uzme tih 100 evra, čini mi se da pokazuje baš suprotno da smo svi onaj niži sloj dole. Da je to onaj niži srednji stalež, čak ako nije čak i siromašan. Tako je i svi smo nekako taj nivo, potpuno je sve jedno da li neko ima malo više ili malo manje od drugoga, jer mi svi zajedno nekako, očigledno, da svi zajedno imamo dovoljno malo da želimo da uzmemo tih 100 evra. Mnogi, eto, polovina ljudi sigurno u Srbiji želi da uzme 100 evra da bi kupio hleb, mleko, platio račun i tako nešto. Ona druga polovina možda, eto, želi da bi kupila patike, Nike ili tako, to ne više. Evo kaže, prema standardima naše zemlje, pripadnik srednje klase ima fakultetsku diplomu, govori makar jedan strani jezik,
i zna da radi na kompjuteru. Da ne pričamo o tome što ste vi rekli, dakle, da pripadnik srednje klase bi morao u nekom trenutku da ima bar dve ili tri ove prosečne plate da bi bio neko ko se zove srednji stalež i srednje klase. Eto, ako, znači, samo ako uzmete taj podatak da pripadnik srednje klase u ovoj državi ima fakultetsku diplomu i ako uzmete da u ovoj državi procenat ljudi koji ima fakultetsku diplomu je negde, ja mislim, oko 14%. Ako vi kažete da je nešto srednje, očekujete da je to središnjih 50%. Mm-hmm. Znači, umjesto da nam kao srednja klasa živi bar pola stanovništva, 50%, nama kao srednja klasa živi 14% stanovništva. I čisto da uporedite isto brojke, dakle, mi pominjemo da je prosečna plata 500 evra, zapravo ta neka središnja plata, što mi zovemo medijana, kad pogledate na zavodu, Statističkom zavodu Republike Srbije, Zavodu za statistiku, ta medijalna plata je oko 40.000, 350 evra. Znači, 100 evra je prosečnom građaninu ove Srbije trećina skoro plate. Znači, to vam je kao da nekom u nekoj prosečnoj evropskoj državi, Nemačkoj ili Francuskoj, date 600-700 evra. Je li to ekonomski uspeh onda ove zemlje i ove privrede ili je to samo političko pitanje? Pa nije. Nikako ne možemo reći da je ekonomski uspeh. Mi jesmo imali prošle godine rast od 4% i malo više i pretprošle. Ali te dve godine su došle posle 5-6 godina, 7, jako niskog rasta. I vi kada uzmete, mi smo u postkriznom periodu rasli nekom prosječnom stopom od nešto iznad 2%, recimo, neka bude 2,5%. To je jako malo, jel tako? To je kada dođe predsjednik i kaže rastemo brže nego Nemačka jeste, ali Nemačka je kao odrastao čovek, a mi smo kao dete. I naravno da dete raste brže od odraslog čoveka. Oni već imaju toliko mnogo novca i nemaju gde da rastu, a mi smo potpuno nerazvijena jedna zemlja, tako da kada mi u proseku rastemo nekom brzinom kojom raste jedna Nemačka koja je već se razvila koliko god je moguće, to vam pokazuje koliko mi zapravo zaostajemo. Činjenica jeste da smo mi rasli sporije i od regiona, dakle od drugih zemalja u regionu, što je još jedan indikator kako to sporo ide. Ali ovo je zanimljivo što je rekao kolega, dakle, medijana, ta plata koja zapravo je ona najbitnija, to je ona plata koja deli radnu snagu na dva dela, pa polovina ljudi ima više od toga, polovina manje. Ta cifra je tu negde oko 40.000 dinara. Znači, svaki drugi radnik u Srbiji ima manje od 40.000 dinara. I još je tu jedna stvar koja zapravo pokazuje kako izgleda naša podeljenost. Mi se delimo ne po tome da li imamo više ili manje, nego zapravo da li radimo za državu ili radimo za privatni sektor. Tako je. Razlika u platama je preko 100 evra između toga da li radite u državi ili radite u privatnom sektoru. Naprimjer, prosečna plata u javnim preduzećima na republičkom nivou je preko 80.000 dinara. I sada, a kažete, prosečna plata u Srbiji je 50.000. Pa koliko onda imaju ostali da bi taj prosek bio 50.000? Pa imaju 25.000, 30, 35.000. A jeste li, onda, da li se na njih računa, na koga se onda računa? Na koga onda bilo ko je na vlasti računa? I kome je onda to u interesu? Evo samo dve stvari. Jedna, prvo kratko se nadovežem na ovo, pošto sam ja u Savetu Zavoda za statistiku. Dakle, jedna stvar koju ljudi ne znaju jeste, ne znam da li je to promenjeno u posljednje vreme, ali mislim da nije, prosečna plata u ovoj državi se računa na osnovu dostupnih podataka. Dostupni podaci su iz velikih državnih preduzeća. Znači, kad mi kažemo da je prosečna plata u Srbiji 500 eura, da, ona je prosečna u velikim državnim preduzećima. U tom proseku se čak ni ne nalaze ovi ljudi koji imaju jako niske plate. Da, prosto ti podaci nisu dostupni Zavodu za statistiku. A na koga država računa? Dakle, ova država trenutno i ranije, ali sada mislim ekstremno, upravo računa na to da nas drži na ivici. Dakle, vi kada ste stalno na ivici, oni vam bace mrvicu po mrvicu i vi se osjećate zadovoljno, a niste ispod ivice da pobesnite. Dakle, oni vrlo, vrlo vešto igraju sa tom ivicom, dakle, ne guraju državu stanovništvo u siromaštvo, jer bi onda dobili veći bunt nego što ga imaju, a stalno je stanovništvo osjeća u strahu da ne upadne u to siromaštvo i onda ovih 100 evra ta deluje još veće. Dakle. Mnogo hvala što smo danas započeli ovu temu. Sigurna sam da ćemo se još družiti. S obzirom na to da to nije jedina priča o kojoj pričamo na ovaj način. Dakle, da nam izgleda kao da je sve sjajno i bajno, da nam se predstavlja kao da je to velika stvar, a onda kada mi u stvari pogledamo koliko je to paradoksalno, shvatimo da zapravo u ovom trenutku 4,5 miliona ljudi u Srbiji ne zna šta bi, a da nije uzelo tih 100 evra. Hvala vam još jednom. Hvala na pozivu.